Hello, dobrodašli svi, šemo i novi video. Kao što vidite po naslovu, danas vam snim šta se nalazi u mom putnom neseseru. Uglavnom, ja imam milion različitih vrsta nesesera. U jednom nosim šminku, u jednom kozmetiku, u jednom nosim samo gumice za kosu. Ma što lažem, sad nisam ni ponela gumice za kosu, ali uglavnom nekad imam neseser samo za gumice za kosu i tako te neke stvari. Nekad samo neseser za higijenu, nekad za lekove i tako to, ali... Ovdje sam ubacila neki neseser koji pretpostavljam da svi mislimo na isto, to je neki neseser sa kozmetikom, da, uglavnom je kozmetikom i tako tim nekim stvarima. Dakle, nema šminke, prosto ovo je neka univerzalna stvar, tako da svi vi koji volite i ne volite da se šminkate možete ovo da pogledate. Dosta vas je tražilo posebno i neseser sa šminkom i sa ne znam još sa čim, ali mislim da vam to neću snimiti iz razloga što sam već snimila što se nalazi u koferu od Coco, pa da mi ne bi svaki drugi video bio što se nalazi u ovom neseseru, onom neseseru i tako dalje. Mislim da bi to bilo dosadno iz razloga što to verujem da ne zanima baš sve ljude koji me prate, već samo neki ljude prosto. Također snimam sa manjom kamerom, tako da ukoliko je kvalitet malo loši, čisto zbog toga da znate, morala sam jer je zaista dosta teška kamera, nekako jedva uglajim ovdje pored kreveta da mogu da vam snim i zbog svetla i sve. Ukoliko vidite nešto, neki haos iza mene, to su moje knjige, stvari od učenja, trenerka koju nosim bukvalno po ceo dan, tako da nemojte da mislite da sam ovako po ceo dan i svaki dan našminkana i sređena, to sam se sad sredila da snimam video, idem da se slikam, posle se sve to skida sa mene odmah. Uglavnom, dakle, da pređemo na stvar. Moj putni neseser izgleda ovako. U pitanju ovaj Garfield, mislim da je kupljen u Women's Secretu, meni mama uvijek kupuje nesesere, tako da iskreno nemam pojma, ona obožava nesesere, stalno mi donosi neke nove nesesere, a ja stvarno nemam naviku da ikada idem to da kupujem. Prva stvar jeste ovaj Pantenol emulzija, nega i regeneracija kože. Ja ga mažem najviše na lice, ranije sam ga mazala na noge, ruke i tako dalje, iskrena da budem, za lice je genijalan, jako vam lepo hidrira kožu i bude onako i mekano lice, a nije masan uopšte, tako da to je zaista odličan. Inače sam koristim ovaj Pantenol jer je onaj kao Pantenol gel koji naranđasto neko pakovanje ima u Liliju ili DM-u, jer to nisu masne kreme. Iskreno za noge, naprimjer sam ga koristila, par puta sam namazala jer znate kako vam se onako osuše dosta noge zimi, jer mi to često zaboravimo da hidriramo i da mažemo. Međutim, iskreno, apsolutno mi nešto nije posebno pomogao, uvijek i mnogo mi bolje bilo kada sam koristila neko za tijelo, dok naprimjer Sara kaže da je bio odličan za tijelo, pa sam joj dala dva komada dok je još bila u Beogradu. Sljedeća stvar koju imamo jeste ovaj Sias šampon za kosu, dakle u pitanju je ovaj blond šampu ili ti onaj kao silver šampon, koji je dakle ljubičast kada ga koristite. Mislim, ljubičast je moja šampona, poenta jeste da kosa ne bude žuta i da bude tako malo sivkasta ili onako čisto bela. Iskreno da budem, inače ja uvijek mami kažem kupim bilo koji silver šampon pa to onda probam ono koji su dobri i koji nisu. Ne dopada mi se, kosa mi je jako mekana od njega kada je operem, osušim i to se apsolutno stoji. Međutim, nema šta da vam pričam, možete da vidite na mojoj kosi da ni malo nije niti sivkasta, niti tako srebrna. A sami ste komentarisali u ranijim videima koliko onako bude nekako srebrna od drugih šampona koje sam koristila. Čak nekada ti drugi šamponi budu toliko jaki da mi onako teme bude ljubičasto, ali s druge strane jako su dobri, u smislu kosa mi bude još mekanija, onako još divnija. Tako da što se tiče mekoći i svega toga, ok, potpuno, ali da mi kosa nije srebrna ili sivkasta, nije. Tako da ovako izgleda taj šampon. Sljedeća stvar koju imamo jeste ovaj EOS, dakle ovo je losion za telo. Ja ga inače mažem i koki na šapici, jer dosta onako su sada izgrebane, jer dosta hoda po betonu, dok je u Beogradu vrlo često samo na travi. I jako, jako lepo hidrira. Svi su mi nekad ima neki miris jagoda, međutim ja ovdje iskreno nisam ni pročitala da ima jagodu, ali ok, kapiram da ima s obzirom da je ovo roze pakovanje. Uglavnom, dakle, ovako izgleda, jako je lijepo. Dobila sam ovo od DM-a, čini mi se na poklon, ili sam ovo samo kupila, nisam ni sigurna. U svakom slučaju jako mi se dopada i toplo ga vam ga preporučujem, zaista je odlično. Čega mažem i na ruke, pošto nisam ni sigurna da sam ponela kremu za ruke. Sljedeća stvar koju imamo jeste ovaj La Roche gel za branje lica. Dobila sam ga na poklon uz neku kremicu u Francuskoj još odavno. Jako mi se dopada, lepa stvar kao neka kupkica za čišćenje lica. Super je, tako da to ovako izgleda. Zatim sljedeća stvar, tuferi.
Onda imamo ovaj dezodorans, isključivo volim dezodoranse koji mirišu onako potpuno obično, to mi se najviše dopada. I imamo gumice za kosu, da, nijem poseban neseser za gumice. Zatim imamo ovu Tony Moly kremu za ruke, da, ponela sam ipak kremu za ruke. Jako, jako je dobra i jako je volim. Čini mi se da se ona kupuje u Sephori, mislim. Da, tako da ovako izgleda i koristim već jako dugo i u školu je nosim, a i dalje ima i dovoljno da jako malo samo stavite i da razmažete i super hidrira. Sljedeći garnijer, micelarna voda, apsolutno stalno imam, tako da ste već navikli na nju. Zatim imamo unutra ovaj Zarin parfem. Mislim da sam ovaj parfem, da, stavila sam ga u neke favorite meseca, ljudi. Ovo je parfem koji košta 1200 dinara, 200 ml. I toliko lijepo miriše, moram da ga prsnem. Jako, jako, jako je lijep, prelep je, prelep je, prelep je. Možda zapravo, zapravo ne ostaje dugo na koži, ne znam što da kažem, sada se bukvalno razmišljam koliko kao dugo ostaje, ali je prelep, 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 prelep. I najviše volim njega da nosim na putovanje iz razloga što ukoliko se slučajno desi da izgubim ili nešto, prosto lakše mi je ukoliko izgubim ovaj koji sam platila 1200 dinara nego neki koji sam platila možda mnogo više, međutim što se tiče mirisa, apsolutno genijalno, dakle kao da je plaćen zaista kao neki drugi, kao neki drugi skuplji parfemi. Sljedeće, unutra imamo ovaj Foreo za čišćenje lice, dakle šta ja uradim, uzmem ovo, stavim na lice, a onda, dakle, ovim prelazim. Generalno svi smo pričali o ovome i meni je okej, meni je super, meni se dopada, tako da da ovako izgledam. Zatim unutra imamo četkicu za zube, ovako izgleda četkica. Zatim imamo ovu Sephorinu masku za lice. Ja nisam iskreno jedan od onih osoba koji tako stalno pričaju o maskama za lice i maske za lice su im ono sve i tako dalje, volim da kupim, stvarno, pogotovo nakon putovanja, ne znam da li vi, ali pogotovo ako putujete kolima, do duše avionu mi se to desi, uvek mi onako lice ni da mi se upali, nego onako osjećam se sva, ne znam, nekako zapušeno i onda uvek volim tako da stavim neku masku na lice, onako ona bude tako hladnjikava i to mi bude super, ali ne dajem previše važnosti s tim tim maskama. Dakle, ona ovako izgleda, već sam potrošila neku koju sam ponela, koja je neko roze pakovanje. Ne znam ni koliko koštaju, one stvarno nisam sigurna, mislim da sam i to dobila na poklon. Sljedeći, da, rekao sam da nisam ponela kremu za ruke, sad vadim ono 5 otprilike. Sljedeći jeste Balea Tropic Fun krema za ruke sa mirisom ananasa i marakuje za suvu kožu. Super je, ovo je nova. Da, ovo nije ni otvorena. Dobila sam, da, znate, dobila sam ovako na meetupu prošli put u Nišu, čini mi se, potrošila sam je i odlično je, dakle ovako ona izgleda. Malo pakovanje, volim malo pakovanje, kao i svi. Sljedeći jeste labelo na kome piše Lea Stanko. To sam morala da pokažem. Uglavnom, da, u pitanju je labelo. Ja iskreno najviše volim ovo najobičnije labelo. Ne koristim one u nekim bojama i tako tim stvarima. Slatki sam i ponekad naravno stavim, ali ovo mi je nekako najbolje. I sljedeće imamo Balain serum za kosu. Dakle, u pitanju je kao neko ulje za kosu. Mislim, okej, ne znam što da vam kažem, zato što do sada iskreno nisam probala nijedno ulje koje mi je bilo bolje od onog prethodnog. Svako mi je generalno isto i njeno mi nije bilo da kažem ono wow, jao, kako je dobro. Tako da generalno sad su mi ista i super je, tako da ovaj ovako izgleda. Pa da, došli smo do kraja videa. Unutra su samo neka dva tufera ostali. Mislim da je to sve što se tiče ovoga, jedino što mislim da kao fali u ovom putnom neseseru jeste ovaj regenerator za kosu ili neka maska za kosu, jer sam pokazala šampon, to nisam ponela, ali Sara je ponela, tako da, mislim Sara je ponela, Sara ovdje živi, tako da mi je donela svoju masku za kosu. Tako da, eto, to je bilo sve što se tiče ovog videa, ukoliko vam se dopao, obavezno ga lajkujte, obavezno se subscribeujte na moj kanal, pišite u komentarima da li biste vi još nešto poneli ovako putnom neseseru. I to je bilo sve, ljubim vas sve puno, vidimo se u sljedećem videu, čao!